ova su se izgubila. Završila su u njenom mozgu i... Dogodilo se čudo. Sad govori. Reci mu, kravice. I govori. I priča non stop. Šta je kibuc? Šta imamo za večeru? Pa ponovo. Zdravo, Milice umetnice. Ne zovem se Milica. Ponekad greši, ali ipak govori. Zdravo, narode. Savet želi da ti da. Marta mnoge stvari zna. Ako nešto ne znaš, pitaj je. Marta će ti reći sve jedina. Probaj, 1, 2. Posebna. Ona je pas koji govori, priča i pitaj. Savetuje, nabraja, objašnjava, indicira, dočarava, izmišlja, prejudicira, komunicira. Nemam daha. Marta je pas koji govori. Trumanova tajna. Na svoje mesta! Pozor! Kopaj! Za ime Boga, šta to radite? Pokušavamo da dođemo do središta. Da, šta se nalazi u centru zemlje? Skitko, to nije veliko žumance. Nije logično. Verovatno je sir. Svi znaju da je unutrašnja zemlja vrele lave. Da, mora da bude. Hej, nema kopanja po dvorištu. Ali kako drugačije da saznamo? Kažem vam, to je lava, ali ako meni ne verujete, pitajte Trumana. Hej, je li neko video Trumana? Ja ga nisam videla. Kao da sam ga video, ali to je bilo samo njegovo oko. Trumane! Čudno, i ja sam ga videla, ali to je bila samo njegova ruka. Ćao, Trumane! O ne, mislite da je neko polomio Trumana u sitne komade? Ili ne želi više da se druži sa nama? Ne budite smešni, svi žele da se druže sa mnom. Ali kako da nađemo Trumana ako se pojavljuje samo deo po deo? Pa neće biti lako, ali ako se potrudimo, uz Martin istančani njuh i moje poznavanje stripova misterije, možemo da mu uđemo u trag. Ili da odemo do njegove kuće i pitamo. Ili to. Jel to baš nije lepo? Polako. I ti, gospodine. Treba nam Truman. Je li kod kuće? Da, možda uspete da ga ubedite da izađe iz garaže. O, čoveče, sada samo njegovo stopalo. Truman je stvarno polomljen u komade. Još uvek sam ceo, Marta. Ali sada nije pravi trenutak. Vratite se za 3 meseca. 3 meseca? To je skoro 2 pseće godine. Zašto toliko? Voleo bih da mogu da vam objasnim, ali istina će biti strašna za vaše uši. O, sjajno. Daj, Trumane, šta se dešava? Da, Hajde. Žao mi je, ali ne mogu. Dobro, kako hoćeš, idemo. Mama! Tvoji drugovi su ovde. Zašto ne bih samo upalila? Ne, bilo šta, samo nemoj da pališ svetlo. U redu. Srećno. Trumane, šta se dešava? Stani, ne približavaj se. Kako? Zato što sam posramljen. Posramljen? Jel to možda zarazno? Ne, posramljen znači da sam se obrukao. Siguran si? Posramljen zvuči mnogo groznije nego da si se obrukao. Kao da si nekakva mumija ili da si od kamena. Ne, posramljen znači stvarno obrukan. Da, znate, kao onda kada smo prošle godine igrali fudbal. I ja sam dala gol. Samo što sam ja išla u pogrešnom smeru, pa sam postigla gol za protivnički tim. To je bila sramota. Okej, dakle, posramljen znači prosto obrukan. Nećeš se pretvoriti u kamen. Ne, gore od toga. Stvarno? Kako? Rekao sam vam, ne mogu da vam kažem. Ja dolazim odmah tamo ako ne prestaneš da se ponašaš čudno i da nas izbegavaš. U redu, reći ću vam. Ali pod jednim uslovom. Ne smete da se onesvestite bez obzira kako je grozno. U redu? U redu, naravno. Kreni. U redu. Počelo je juče. Da sam samo znao šta će se desiti, nikada se ne bih upleo u takva užasna posla. Uđi! Okej, sine, vreme je da krenemo.
Munje? Trumane, kiša nije padala cele nedelje. To je zbog drame. I prestani da me prekidaš, pokušavam da vam ispričam moju priču. U redu, šta se dogodilo? Previše je strašno. Stani, znam šta se desilo. Tvoj tata te je vozio, jel da? Nema još puno. To je bolje. Nadam se da si spreman za picu. A onda slepi miš je uleteo. Izlazi odavde! O, dobro, nije strašno, jel tako, Trumane? Tako je, oče. Jel to stvarno moguće? Naravno da nije. Vampiri ne postoje. Pa ne postoje ni psi koji govore, ali... Verujte mi, postati vampir nije tako strašno kao ono što se meni dogodilo. Dobiješ super odeću i pretvoriš se u slepog miša. Trumane, oni jedu bube. Okej, mislim da će mi biti muka. I šta se zapravo desilo? Hej, znam šta se desilo. Video sam u jednom starom filmu. Bio je veliki zelenkasti tajanstveni oblak. A kada si izašao na drugu stranu, primetio si nešto čudno. Jel moja odeća postala velika? I pre nego si shvatio, smanjio si se. Hvala, mama. Wow. Možeš li, molim te, da skineš ovo sa mene? Jel on tebi izgleda smanjeno, Bernie? Možda mu se samo glava smanjila, umanjila, omalila. Ne, mnogo gore od toga. Pa šta se desilo? U redu, ispričat ću vam. U redu, Trumane, kako ćemo? Ke paso? I onda? A onda je frizer odsekao moju kosu. I onda? I kada ćeš doći do strašnog dela? Ali to je strašni deo. Eto, mladiću, gotovo. Nisam bio spreman za to što sam video. Frizer mi je napravio najstrašniju, posramljujuću frizuru u celom mom životu. Posramljeni si zbog frizure. Naravno, frizer me je upropastio. Upravo šta? Upropastio, moj izgled. Moj izgled. Način na koji izgledam. A izgledam grozno sa ovom frizurom. Daj, Trumane, koliko može da bude grozna ta frizura? Da, šta joj fali? Sve. Izgledam kao da neka čudna životinja živi na mojoj glavi. Cool! Ide ukoso. Nakrivljena je, spljoštena. A sutra je dan za slikanje u školi. Ne mogu da se slikam ovakav. Zato odlazim na južni pol. Moraš da nam je pokažeš pre nego što kreneš. O, dobro. U redu. Vidite, sada idite. Zbogom. Daj, Trumane, saslušali smo te, makar nam dozvoli da vidimo kako izgledaš. Da. U redu. Ali nemojte da kažete da vas nisam upozorio. Trumane, u senci si i nosiš kapu? Moram da budem oprezan. Zbogom svima. Stani, ne tako brzo. Hoću da vidim koliko je loša ta frizura. Možda si suviše samokritičan. Nisam samokritičan. Da, jesi. To znači da previše brineš o tome kako izgledaš. Da, Trumane, misliš da je loše zato jer primećuješ puno sitnih mana koje niko drugi ne primećuje. Mislite? Pa nije valjda da je loš. Sigurno. Pa dobro. Nije tako strašno, zar ne? Mislim da je cool, kao čudovište. Bernie. U redu, shvatio sam. Mislim da smo ga povredili. Prepustite to meni. Izvini, Zeko, Antarktik je previše hladan za tebe. Trumane, ne možeš da budeš takav prema svom izgledu. Zašto da ne? I ti si? Da, ali ja imam mnogo više o čemu da brinem. Mislim, ljudi od mene očekuju da budem savršena, ali i ja imam mane. Znam da ti je teško da poveruješ u to. Pa? Zato jer mane nisu baš najbolja stvar. A ja imam jednu veliku manu. Tvoju ličnost? Ne, To što voliš da šefuješ i... ne, I to kako vičeš kad... ne vičem.
Mislim, govorim ti o pravoj mani. Pokazat ću ti nešto, ali moraš da mi obećaš da nikada nećeš nikome pričati o tome, u redu? Šta to? Obećavaš da nikome nećeš reći. Obećavam. U redu, bolje bi ti bilo. Eto. Šta? To, moji laktovi, vidiš? Ja ne vidim. Jedan lakat je šiljastiji od drugog, vidiš? Da. U redu, dosta. Vidiš, niko nije savršen. I ja imam manu. Možda si u pravu. Naravno da jesam. Bilo bi dosadno da smo svi savršeni. Osim toga, bez obzira koliko ti se ljudi smeli i smevali te, slikaćeš ćeš se ponovo sledeće godine. Možda si u pravu. Ne moraš toliko da brineš o svojim manama. Hvala. Nema na čemu. Ali nemoj slučajno nekome da ispričaš za moje laktove. U redu, mislim da sam sad spreman za slikanje. Jel to tata? Tako je. Ta slika je iz vremena kad sam bio kao vi. Ali tvoja kosa tako je cool i moderna. Da, pa kada sam bio vaših godina rekao sam sebi: Trumane, nije važno šta misle drugi ljudi, ovo je frizura za ponos. Ovo je frizura budućnosti. Uvek sam govorio da moraš da budeš siguran u sebe. Skitko se majmuniše. On se probija i pravi sebi put. Jednoga dana će stići do vrha. Smešan i zabavan, veseo i plav. Koga ne bi voleo, ko? Ja ću vam reći ko. Ja. Eto ko ne voli Malcolma. Ha, šta kažeš da pronjuškaš malo okolo? Zašto da ne? Je li ovo celodnevni Malcolmton? Veruj mi, ako izađemo nećeš ništa propustiti. Malcolm uvek radi iste stvari. Detinjaste i loše. Odustani, Marta. Postaje zavisnik. Neće čak ni da mi dozvoli da promenim kanal i da čujem vesti. Pokazat ću ti. Morat ću da čekam da se završi Malcolmton da bih saznao šta ima novo u svetu. Pa, ja idem napolje. Vidimo se kasnije, Skitko. Skitko, doručak! Skitko, dođi da jedeš pre nego Marta stigne. Stvarno? Ja mogu da pojedem Skitkovu hranu? Ne. Hej, Skitko, tvoj doručak? Čudno. Šališ se. O, brate. Ha, dobro. Želi da ga zovemo Malcolm? Mislim da mu se pomutila svest od svih tih epizoda juče. Pa, ako će jesti. Malcolme, doručak je spreman. Marta, idemo. Stižem, samo da sakrijem blago. Wow, šta ti se desilo sa vratom? To je lepter mašna. Skitko. Odnosno, Malcolm je pronašao u tatinom ormaru. Šta mislim? Mislim da izgledaš... neodoljivo. Nemoj ništa da menjaš. Svaštaju. Hajde, Marta, idemo. Bodljikavo. Jel vreme da se vratimo kući? Hoćeš da ideš kući? Ne, hoću da odvedeš Skitka kući. Nikada više neću da izađem sa njim obučenim ovako. Hajde, Marta, baš je sladak. Osim toga, voli da imitira Malcolma. Imitira? Da li je to ono kada kopiraš način na koji se neko oblači, ponaša se i priča? Aha. Divno. Uskoro će Skitko da brblja na majmunskom. Zašto ti to toliko smeta? To je detinjasto. Malcolm je serija za decu. Skitko se ponaša kao velika beba. Pa, Skitko jeste mlađi od tebe, jel tako? Onda mislim da je u redu da bude detinjast, ako to želi. Pretpostavljam. Moglo bi da bude gore. Mislim, to je samo kravata. Nije kao da se obojio u plavo ili nešto slično. Zapravo. Skitko! Ne!
Moja greška. Morala sam ostavio otvorenu kutiju sa farbom. Znam, ti želiš da budeš plav, ali to je previše neuredno. Ovo je otišlo predaleko. Prvo leptir mašna, a onda se oboji u plavo. Neće Skitko večito da imitira Malcolma. To je samo faza. Faza? Aha, to je nešto što će trajati veoma kratko. I ja sam prolazila kroz fazu kada nisam želela da dodirnem svoju hranu. A ti kroz nezrelu fazu kada si žvakala toalet papir. To nije bilo nezrelo. Ja sam te štitila. Štitila mene? Toalet papir je zvučao kao da reži kada si ga odmotavala. Mislila sam da će te ujesti. Marta, nemoj da se brineš za Skitka. Biće dobro. Znaš, ljudi stalno prolaze kroz ovakve faze. Stvarno? Ko, na primjer? Pa, na primjer, Bernie. On je imitirao psa cele godine. A pogledaj ga sada. Uopšte me nisi utešila. 5, 4, 3, 2... Izvini zbog ovoga. Istežem se. Stvarno? Da, već sam porastao čitavu stopu. Zar se ne vidi? Meni izgledaš isto. Bez veze. Bio sam siguran da je upalilo. Šta se dešava? Helen kaže da si imitirao psa kada si bio mlađi. O, da. Vidiš, nismo mogli da imamo psa, pošto je moj tata alergičan. Tako da sam ja odlučio da budem pas. Imitirao sam sve što rade psi. Hodao sam na sve 4. Jeo sam iz činije za pse. Lizao sam hranu sa stola. Mislim da su neki ljudi mislili da sam prilično čudan. Ali moji roditelji su bili cool. Rekli su da je to samo faza. O, i imao sam baš cool pseće ime. Pazi ovo. Barker Lewis. I kako si prestao? To da imitiraš pse? Pa prosto sam prerastao. Vrat ti je postao preveliki za povodac za pse? Ne, mislim prerasti može da znači da postaneš prevelik za svoju odeću. Znaš kad si prevelik da bi radio neke stvari. Kao što je Helen prerasla čajanke sa svojim plišanim životinjama. Ima li neke šanse da Skitko preraste svoju Malcolm fazu? Mislim da ne. To se prosto desi. Mora da mogu nešto da uradim. Pa možeš da pitaš Karolinu. I ona je prošla kroz fazu kada je bila mlađa. Stvarno? Da, ona je bila... Ona principesa, princeza. Jurcala sam okolo sa tijarom i izdavala kraljevska naređenja svima. A onda sam to prerasla. Tata, napravi mi to sendvič sa sirom. Mislila sam da si prerasla tu fazu. Ne, samo tijaru. Vidiš, premala je. Hoćeš je ti? Ne, hvala. Kako hoćeš? Šta ako je Skitko kao Karolina? Ona se nikada nije promenila. Naređuje kao i uvek. Ne brini. Što se Skitka tiče, siguran sam da je privremeno. Aha. Privremeno znači da neće trajati zauvek. Trajaće samo kratko. Jesi li siguran? Siguran. U stvari, i ja sam bio takav kad sam bio mlađi. Farbao si se u plavo i oblačio kao majmun? Ne, molim te. U zeleno. Zelena lampa na gas! Hej, to mi je bio omiljeni superheroj. Imao sam sve. Zelene rukavice, zelenu kapu, zelene naočari. Ali to je bilo na kratko. Vrlo brzo sam to prerastao. Ali kako? Pa, mama i ja smo se venčali. Šala. Ne možeš nekog na silu da nateraš da nešto preraste. Zato je potrebno vreme. Skitko, ti si pas, a ne majmun. Da, onda nemoj meni da se žališ kada polomiš svoj mali majmunski... Hej, psu koji govori! Šta je sa tim psom na skateboardu? Imitira Malcolma. Malcolma, onog iz one serije o majmunima, to je baš detinjasto. To je samo faza. Znaš, samo privremeno. Samo se nadaj. Kako to misliš? Pa, da ti kažem nešto. Ja sam imao jednog druga, Akisa. I njemu se isto desilo. On je imao Zeka Peka fazu. Sećaš se te serije? Slatki mali žuti Zeka. Pa, Akis je želeo da bude Zeka Peka više nego bilo šta na svetu. Prvo, kopirao je Zeku Peku u sitnicama. Kao kad bi jeo samo šargarepu. Onda je počeo da skakuće okolo.
Trudio se da izgleda kao zec. Čak je naterao svoju mamu da mu iskopa rupu u bašti da spava u njoj. Šta je bilo dalje? Jednog dana umorio se od zeke Peke, ali kad je pokušao da spusti svoju usnu natrag dole, nije mogao. Zalepila se. Pokušao je da prestane da skakuće naokolo, ali nije mogao. Gde je on? Evo ga dolazi. Gde? Propustila si ga, ti zečevi su brzi. O, jadni skitko, izgleda da će uskoro početi da živi na drvetu. Drvetu? Ja moram to da sprečim. Kako si naivna. Vidi, ja znam da ne bi trebalo da zakopavam tatinu odeću, ali to je jedini način da zaustavim Skitka da se ne zaglavi u liku majmuna za ceo svoj život i da ne bi visio sa drveta kao Akis. Akis? Da, on je zaglavio kao zec. Gde se to čula? Ronald mi je rekao. Ronald. Da, on... Hoćeš da kažeš da je Ronald to samo izmišljao? Mislim da jeste. Onda mora da si u pravu. Možda je to samo privremeno. Malcolme, tu si. Stani, imam nešto da ti kažem. Izvini što mi je toliko smetalo da imitiraš majmuna. Što se mene tiče, možeš da kopiraš koga god hoćeš, dok god si moj drug. Možda bih i ja mogla da naučim da imitira majmune. Znaš ono... Našao sam ga, Freddy. Freddy? Jesi ti to njega nazvala Freddy? Freddy, vatrogasni pas. Izgleda da je Skitko prerastao Malcolm fazu. Stvarno? To je divno. Freddy je cool. Stani malo. Pa meni se sviđa Freddy. Idemo, Marta. Marta? Ko? Požuri, Freddy. Hajde da vidimo gde to gori. Brzo, Freddy. Za Minimax kanal obradio studio Clarion po narudžbi IV agenture.